popularna pevačica Goga Sekulić sa suprugom bivšim Urošem dobila je sina Vasilija Andreja, a jednom prilikom pričala je o problemu sa kojim se i njen sin suočava. Pa tako Goga kaže: "Dete mi kasni u govoru, sada idemo kod logopeda." On je navikao i kao i svaka muška deca, on okom, mama skokom. Ali naravno nije samo to u pitanju. Konkretne promjene sam videla sa nepune 2 godine, kada je Vasilije prestao da me zove. Odlučila sam da se vratim u Beograd i potražim pomoć naših stručnjaka. To je velika muka i velika borba, govorila je popularna pevačica. Mnogo je takvih slučajeva da deca budu zdrava, a da kasne u govoru. Objasnili su mi da postoji različite mutacije, a to nije autizam kako obično odreaguju na prvu, govorila je ona u emisiji Premijera. Zaključak u svemu tome je samo rad, rad. To je iscrpljujuće, nije lako ni roditeljima ni deci. Jako je bitna socijalizacija. Vrtić je jako bitan da dete osjeti prostor, drugare, atmosferu. Proces podrazumeva odlazak kod logopeda, defektolog u sezornu sobu, sve je to jako bitno. Ima mnogo načina da se pomogne. Sve je Božja volja i rad, izjavila je svojevremeno Goga. A onda je i rekla lepe vesti u emisiji Premijera. Napredak se vidi, jako je spor, ali on je samo jednom mali. Zato sam je zapostavila karijeru da bi se posvetila samo njemu. Bila sam u fazonu ili-ili. Sigurno bih ostavila pevanje ako bi morala da biram. Moj sin govori na nekom svom jeziku, jako je veseo, ali kada bude progovorio onako kako treba, to će biti prava fešta, slavlje i svi ćete biti pozvani, govorila je popularna pevačica za emisiju Premijera na Pink televiziji.